da bez obzira na to šta mi mislili i kako mislili o politici Evropske unije po pitanju Kosova i Metohije, a niti sam srećan, niti ćemo ikada biti srećni zbog njihovog odnosa prema nama. Jer za njih teritorijalni integritet Ukrajine je sveta stvar, a teritorijalni integritet Srbije važi, ali bez Kosova. Onda vam je sve jasno. Bez obzira na to, Srbija i njena vlada moraće da nastave i da rade na mnogo reformi na svom evropskom putu u okviru vladavine prava. Pre svega, moraće da rade vredno i na brojnim infrastrukturnim projektima. Moraćemo da radimo na usklađivanju viznih režima, zato što bi mnogima moglo da padne na pamet različite vrste akcije protiv Republike Srbije i da tako nešto ne uradimo, a mislimo da je to i u redu i fair prema našim partnerima u Evropi. Ono što za nas predstavlja problem, a što nosi, rekao bih, sve klastere, sva poglavlja, kako god okrenete, jeste situacija na Kosovu i Metohiji, jeste usklađivanje naše sa spoljnom politikom Evropske unije. Mi na dnevnom nivou, želim ljudima da kažem, razgovaramo o deklaracijama i o usklađivanju sa spoljnom politikom Evropske unije u rukovodstvu Republike Srbije, na dnevnom nivou bukvalno. Naravno da ponekad postoje različiti stavovi, naravno da postoje razgovor između nas, naravno da postoje ne uvek nepodeljena mišljenja, ali mi nikada nećemo govoriti ili izlaziti pred naciju, a da nemamo u potpunosti jedinstven stav, zato što bi sve drugo bilo loše za našu zemlju. Mi mislimo da smo svoju politiku postavili dobro, ali se okolnosti naravno menjaju. I dalje smatramo da nije fair da mnogi imaju odnos prema Srbiji kao da se ništa nije dogodilo 99. i 2008. godine. Voleli bismo da žele da razumeju našu poziciju mnogo više, mnogo jasnije i mnogo bolje, ali to neće biti slučaj. Mi ćemo se ponašati i rukovoditi se u skladu sa interesima Republike Srbije i verujte mi da nikome nismo dužni ništa, nikome, jer oni kojima mi nismo uveli sankcije 230 dana su nam uveli posle 3 dana da ih niko nije ni pritiskao. Nikome ništa ne dugujemo. I ovo ne radimo zato što imamo samo korist, što bi neko rekao zbog cene gasa na 65% količina ili zbog toga što će nas samo podržati u Savetu bezbednosti, što je takođe legitiman pristup. Ovo radimo zbog poštovanja međunarodnog javnog prava i ovo radimo i zbog poštovanja sebe. Ovo radimo i zbog poštovanja elementarnih moralnih principa jer znamo šta su sankcije nama radile. I sebi dajemo za pravo da takvu poziciju držimo. Do kada ćemo je zadržati? Zadržat ćemo je do trenutka dok šteta koja se bude nanosila Republici Srbiji ne bude toliko veća od svega drugog da ćemo morati da priznamo da je želja nekih da unište poziciju Republike Srbije takva da moramo da prihvatimo neku drugačiju realnost.